svom svetu je. I koliko će onda bude u tom drugom stanju? Ja koliko? Ne vemo. Čestitam, Tarif, treba. Jugoslavije ni već. Tako ni već, pa nemoj zajebavati. Svora domov. Aha. Gde je vikar? Ukaš mi gde sam se. Prvo ću ja gore, pa ću posle dole, pa ćemo na izmenić. Izdala si me, Marica. Izdala si mi, ti ga te ne bom nikolu prostu. Ken, kaj ne bi po tvoje nadila, kaj? Napuši mogu! Ja nisam devoj, nemoj majko! Napuši mogu! Ženo! Tuki glumeš da spiš, pol pa tam za voglom drkaš na mehne otroke. Čekaj, sam povejte ki ima ovo delovno mjesto. Niga već. Ja imam firmu. Zove se Šumadinec. Pa mjestim zajamčeno. Mjesto direktorja? Pa za kaj vas to skrbi stane? Če hoćeš biti uspješan maški, moraš počat kole zgledati. Predlagam da ga hospitaliziramo. Pa nisam još kopal! I mene su lupa! Ali on je lud. Ja pa smo se za to bolili. Pa dao sam je stiga Balkana. Jebe vam majku kapitalističku! Ti me bilo kupite što nas ga, pred zid, lak, u sve! Ja se nisam lud, pusti me! Ovca više! Čovjek, vi ste zreli za psihijatrio. Kakše psihijatrio? Znaš što sam tam že bil? Pa ti nora, kaj? Nekaj najprej ženo, zreš pa glavo žogometo, kaj? E, Pero! Pokaži sam i ovo. Ja, ne poza igrajte, če ne igramo tako je domov. Sam ti rekao da je lud, on ima nož.